Ćao ljudi, dobrodošli ne znam, šalim se, Super TV. Danas ćemo snimati šta bude kad nestane struje. Može. Na 5. mjestu, paničarim. Na 4. mjestu čekam da struja dođe. Hajde, molim te, dođi. Molim te. Hajde, Bože dragi. Dođi. Strujo. To bre, imam Boga. To. Mrš. Na 3. mjestu Blame zid. Napokon mogu ustat. Ne, opet. Napokon. Ne. Ljudi, to je to što se tiče ovog video zapisa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.